Za 4 godine uspeli smo da sa 5800 lica koje su evidentirane na Zavodu za zapošljavanje kao nezaposlena lica smanjimo broj na 2000 i nešto, što je za neki 65% manje za ukupno 4 godine na nivou teritorije opštine Smederevska Palanka. To je zaista veliki uspeh, pre svega za jednu lokalnu samoupravu, obzirom da znamo kroz šta smo sve prošli u poslednjih nekoliko godina i da jednostavno taj broj zaposlenih lica do pre 4 godine je samo rastao. Mi smo sad u padu, ali naravno da i cifra od 2000 nešto zaposlenih lica nije baš neka brojka sa kojom trebamo da se ponosimo. Naravno da će to svakako biti manji u narednoj godini, ali da se trudimo uz pomoć države da eventualno dovedemo još jednog investitora, ali isto tako da mislimo i na naše privrednike sa teritorije opštine Smederevska Palanka, kako možda i njima da damo podsticaje da bi zaposlili još veći broj lica. Ono što je bitno da naglasimo da opština Smederevska Palanka zajedno sa Nacionalnom službom za zapošljavanje radi već drugi ili treći put kako sprovodimo zajednički konkurs za lica koja zasnivaju, da kažem, i novi radni odnos, a i za naše preduzetnike. Ovo je jedna mala pomoć, jedan mali vetar u leđe za sve njih i nama, da kažem, povećava broj privrednika i male privreda i privrednika na teritoriji naše opštine. Ono što mi je žao da i ovoga puta sa nama nije direktorka Nacionalne službe za zapošljavanje gospođa Jasmina Beočanin. Žao mi je zbog ljudi koji su danas bili ovde, žao mi je zbog njihovih osmeha, zbog njihove sreće, jer zapravo našim zajedničkim delovanjem kroz lokalnu samoupravu, kroz Nacionalnu službu za zapošljavanje trebamo da pokažemo pre svega mi da mislimo o našim sugrađanima, a naravno direktori ovako velikih institucija trebaju da budu prisutni na ovakvim događajima. Žao mi je i zato što eto već drugi ili treći put kako nam se direktorka Nacionalne službe zapošljavanje Jasmina Beočanin odaziva ovakvim skupovima. Da eventualno dođe, mi je ovim putem pozivamo da dođe u Smederevsku Palanku, da prođe novim putevima koji su urađeni od pravca Smedereva ka Smederevskoj Palanci i predsednik Republike izdvojio velika sredstva da nam pokaže, da nam dokaže da se podjednako ulaže na teritoriji čitave Srbije, na teritoriji čitavog Podunavskog okruga. Zato i mi moramo tako da se ophodimo, moramo zajedno da radimo i u narednom periodu moramo da mislimo o našim sugrađanima kako u Smederevskoj Palanci, tako i u Smederevu i Velikoj Plani u čitavoj Srbiji. Tako da, evo, još jedan veliki poziv i veliki pozdrav za direktorku Jasminu Beočanin. Ovim putem je javno pozivam da dođe u Smederevsku Palanku. Mi ćemo ovde sigurno lepo dočekati i bit ćemo dobri domaćini. Evo, videli smo da su to uglavnom mladi ljudi koji su potpisali i dobili ugovore. Da, svakako, to su mladi ljudi, ljudi koji su možda već neki bili u nekim manjim biznisima, ali svakako ono što je lepo da se vidi danas je jedna lepa slika mladih ljudi koji će započeti svoj biznis na teritoriji naše opštine. Ono što bih takođe najavio je svakako i saradnja sa Privrednom komorom Srbije. Mi ćemo u narednih nekoliko dana potpisati sporazum o međusobnoj saradnji između opštine Smederevska Palanka i Privredne komore Srbije i bit ćemo na usluzi sa jednim šalterom u Smederevskoj Palanci, to jest u zgradi lokalne samouprave i bit ćemo dostupni našim privrednicima sa teritorije naše opštine bukvalno svakim radnim danom. I ono što je bitno da prosto Smederevska Palanka do sada nije imala ovako visoku saradnju sa Privrednom komorom Srbije. Otvaramo jedan poseban šalter za naše privrednike i samim tim pokrećemo, da kažem, jednu novu stranicu brige o našim privrednicima na teritoriji naše opštine i šta je to što ćemo mi kao lokalna samouprava u narednom periodu moći da pomognemo privrednicima sa naše teritorije. Privrednici sa naše teritorije zaista su privrednici sa kojima se ponosimo, moramo da mislimo na njih, a isto tako i država Srbija, baš kroz ovakve sporazume između lokalnih samouprava i Privredne komore Srbije, na sve načine to pokušavaju jednostavno da budu što dostupniji i što bliži privrednicima. Upravo ste potpisali i dobili ugovor za samozapošljavanje. Šta za vas to znači? Pokretanje novog posla, zaposlenje i određena finansijska sredstva na početku? Petrović Aleksandar. Tako je, znači jako puno. Ja sam jako zahvalna predsedniku opštine i svima koji su učestvovali u tome. To je jako za nas mlade i za sve ljude koji žele da pokrene svoj biznis, a treba im pomoć, jel? Tako da sam jako zahvalna svima koji su učestvovali u tome, na podršci i na svemu. Ja sam otvorila firmu Alex Studio, frizersko-kozmetički salon u Smederevskoj Palanci. Do kraja nedelje će biti otvaranje.
tako da sreći nema kraja. Dobro, radit ćete vi, da li će još neko biti u... Za sada ne, za sada otvaram samo ja, a sledeće godine već planiram da ubacim još nekoga, planiram da ubacim još neke frizerske usluge, kozmetičke takođe, tako da ima vremena pa ćemo u narednoj godini videti još neke zanate. Koliko ste novca dobili sada ovog puta? Dobili smo 300.000 dinara. I te kako znači za početak? Znači, naravno, za početak znači to kako... Tako da, hvala još jednom. Milica Nešić. Milice, evo danas ste dobili sredstvo u iznosu od 300.000 dinara, tačnije potpisali ste ugovor i dobili zvanični ugovor za pokretanje novog posla. Šta ćete raditi i šta za vas kao mladoj osobi to znači? Pa naravno da mi znači, znači mi sam podsticaj lokalne samouprave i nacionalne službe zaštite. Ja sam otvorila studiju za organizaciju i dekoraciju proslava. Bavit ću se prvenstveno organizacijama, kasnije dekoracijom, takođe iznajmljivanjem elemenata za dekoraciju. Dobro, idu nam praznici, verujem da će biti i posla za vas, je li tako? Biće, naravno. Ima sad i oko nove godine, novogodišnjih nekih aranžmana, a posle od januara kreću proslava, svadbe i ostali dobro. I biće posla? Biće, naravno.